Dobar vam dan želim. Danas ćemo da pravimo jedan sos od piletine, koje će dobro da ide uz neku pastu po vašem izboru. Pa ja sam spremna, ako ste i vi, da idemo malo da se družimo. Treba nam biber, suvi bosiljak kašičica, dva lovorova lista, kašičica belog luka u prahu, 150 ml crnog vina, ulja naravno, jedna konzerva pelata, dve šargarepe, jedan crni luk, pola litre supe od piletine i tri bataka sa karabatakom. Prvo ćemo malo da prepržimo, što kaže, batak i karabatak, dodat ćemo malo ulja. Stavit ćemo odmah batake, ne moramo da sačekamo da nam se zagre, i stavljamo na šporet. Batak i karabatak ćemo pržiti oko 5 minuta sa svake strane. Prošlo je nekih 5 minuta, sad ih možemo okrenuti slobodno. Pošto smo ih ispržili po 5 minuta sa svake strane, sada ćemo ih izvaditi iz tiganja, odložiti sa strane. Pa nastavimo. Sada ćemo ljuštiti šargarepu, što ćemo trebati da iseckamo. Prvo ćemo da iseckamo luk. Iseckali smo luk, sad ćemo nastaviti tigan. I nastavimo sa šargarepom, da ćemo isto iseckati. Znači što sitnije možete. Pošto smo iseckali sitnu šargarepicu, sada ćemo nju dodati u tiganj, da sve zajedno pržimo. Znači, stavljamo na šporet, vraćamo da pržimo. Kao što sam rekla, sada ćemo pržiti luk i šargarepu oko 10 minuta. Prošlo je nekih 10 minuta, sada ćemo dodati beli luk i pržit ćemo još 1 minut sve zajedno. Prošlo je oko minut, sada ćemo prvo dodati paradajz pelat. Zatim supu. Vino. Lovorov list. Bosiljak. Malo bibera. I ono što sam htjela da vam kažem, da možete slobodno malo ovaj paradajz da izgnječite.
I na kraju ćemo staviti batake, karabatake, znači ušuškajte ih lepo, pritisnite ih dole. Sve ćemo poklopiti i kuvat ćemo onako krčkati, što kaže, jedno sat vremena. Prošlo je neki sat vremena. Sada ćemo ove batake, karabatake izvaditi i ostavit ćemo ih da nam se ohlade, da možemo da ih očistimo. Malo su nam se batake prohladili, prvo ćemo da skinemo ovu kožuru, da ju uklonimo. Zatim ćemo da odvojimo od kostiju. Znači odvojite svo mesto sa kostiju. Sada kada smo očistili, uklonili kosti, možemo da vratimo sve u ovaj naš paradajz ostalo i ništa, sljedeći batak isto tako dok ne završimo sve. Očistili smo bataka i sada ćemo sve vratiti na šporet. Sada smo vratili na šporet, ostavit ćemo da se krčka dok nam se sos skroz ne zgusne. To ćete već vi videti koliko će vremenski biti. Mi se vidimo kasnije. Naš sos od piletine je gotov, ja sam se odlučila da skuvam taretele, vi možete naravno po izboru. Dodat ćemo sos preko. Naravno, isto po želji, manje, više, kako volite. I ja sam se odlučila isto za malo parmezana, to je već vi možete ako hoćete, ne morate. To je to od mene za danas, probajte obavezno, ovo je baš jedno lepo jelo. Mi se vrlo uskoro vidimo, ja vam želim lep dan i veliki pozdrav.